Znači, vi, gospodine predsedavajući, već sat i po kršite sve članove poslovnika, a 27 član... Koji član? Po kom ste dužni da se starate o primjeni poslovnika u kontinuitetu. Prvo očekujem da mi date bar 3 minuta vremena za ovo reklamiranje poslovnika kako ste to radili sve vreme sa vaše desne strane. Ja sam iskreno zabrinuta za vas. Ja sam mislila u početku da se niste dobro snašli, da ste pristrasni, da se ponašate ovde kao član Srpske napredne stranke. Ali ja sam iskreno zabrinuta, prvo gledam, vaš telesni govor odaje da se vi ne osjećate dobro. Vi mene i kroz mikrofon ne čujete dobro, približavate se non stop, leva strana, pretpostavljam, da slabije čuje. Jer vidim desnu jako dobro čujete, levu stranu sat i po vremena, kontinuirano kršenje poslovnika koje se reklamira od strane kolega iz opozicije, apsolutno ignorišete. Znači, vi ovde niste da uspostavljate dogovor sa nama. Vi ste ovde da poštujete poslovnik. Imali ste više od 45 dana da naučite, da pročitate, da razumete. Ja sam verovala, ovo će biti praznik parlamentarizma i demokratije. Vi ste profesor univerziteta, toliko štiva čitate celog života, pa možete jedan poslovnik Skupštine da savladate u 40 dana. Ispostavilo se da ne možete. Ovi vam pored vas ne pomažu kako treba. Mi smo mnogo puta prozivali Srđana Smiljanića, ali šta je poenta? Vi nemate ovde šta da čujete o Ani Brnabić. Danas je jedina tačka dnevnog reda izbor predsjednika Narodne skupštine, jedino kandidata Ane Brnabić. Niko ovde ne priča o Ani Brnabić. Pa i SNS se stidi Ane Brnabić. Pa priča na sve druge teme, samo ne o Ani Brnabić. Pazite, kontrolišite vreme. Biografija koja je pročitana, to smo svi dobili, elementarna biografija, podaci o rođenju, kako se školovala, a dela... Vreme. A dela, profesore, korupcija, kriminal, partija, bratija, mafija, zato ne možete da pričate o Ani Brnabić. Vreme, poslanice. Nemojte vi mene da opomenjete za vreme, imam bar još 30 sekundi. Komentarišem ovdje i kažem.